Posle velikog skandala na žrebu Lige šampiona, UEFA je odlučila da se sve ponovi, prenose engleski mediji. Novi žreb održat će se danas u 15 časova, pošto je UEFA priznala da je napravila čak 3 greške tokom današnjeg žreba. Nema dileme da je veliki propust pri žrebu uzdrmao ceo fudbalski svet. Desila se greška kod ubacivanja kuglice u bubanj za izvlačenje, gde je Manchester United stavljen kao mogući protivnik Villareala, a potom nije stavljen kao mogući rival Atletico Madrida. Da stvar bude još lošija za evropsku kuću fudbala, upravo je Manchester United izvučen kao rival Villareala u osmini finala, ali je taj par poništen. Villarealu je dodeljen Manchester City. Već pri izvlačenju narednog para desila se nova greška, pošto je u potencijalne rivale Atletico Madrida bio uvršten i Liverpool. Iako su te dve ekipe bile u istoj grupi, dok Crveni đavoli nisu bili potencijalni protivnici Madriđana. Atletico nije imao sreće na žrebu, izvukao je Bayern Minhen, pa su se sada i organdžije žalile na nepravilnost pri žrebu. Kako sada stvari stoje, novo izvlačenje će se dogoditi danas u 15 časova.